Mi smo za realizaciju projekta uspostavljanje međuopštinske saradnje na unapređenju sistema javne rasvete u regionu Srem dobili sredstva u iznosu od 20.500 švajcarskih franaka, budući dakle da se ovaj projekat i realizuje uz podršku vlade Švajcarske. Nama su partneri na ovom projektu opštine Irig i Pećinci, koje takođe imaju, da kažem, određene nedoumice, odnosno nemogućnosti da samostalno reše pitanja upravljanja sistemom javne rasvete. Šta to konkretno znači? Dakle, javna rasveta je kao komunalna usluga isključivo sada u nadležnosti lokalnih samouprava i tu se postavlja pitanje nadležnosti u smislu, dakle, da su ti stubovi niskonaponske distributivne mreže u vlasništvu i pod nadležnosti elektrodistribucije Srbije, a svetiljke i njihovo održavanje, dakle, u nadležnosti lokalne samouprave. S druge strane, postavlja se i pitanje upravljanja. Budući da su te kontrolne table koje šalju informacije o upravljanju sistemom često u okviru objekata koji su, dakle, opet u nadležnosti elektrodistribucije, nisu izmešteni u nekim situacijama iz trafostanica i onda operator javne rasvete koji je angažovan od strane lokalne samouprave nema tu mogućnost, dakle, da pristupi tim kontrolnim tablama bez saglasnosti elektrodistribucije. Suština, dakle, ovog projekta jeste u tome da se uspostavi jedan centralni kontrolni sistem za upravljanje sistemom javne rasvete, koji bi, dakle, imao mogućnost da prikupi informacije u slučaju određenih kvarova ili u slučaju samog upravljanja, uključivanja i isključivanja i u situacijama neovlašćene potrošnje koja se takođe dešava kao problem na terenu. I da bi se to ostvarilo, potrebno je, dakle, da se ispune određeni tehnički preduslovi. To je ono što će biti finansirano upravo iz ovog projekta. Za svaku učesnicu projekta, u ovom slučaju smo, dakle, to mi, opština Šid, opština Irg i Pećinci, bit će nabavljeno 10 mernih ormana u okviru kojih će biti postavljeni ti takozvani upravljivi kontroleri javne rasvete sa komunikacionim modulom. Taj centralni sistem će biti postavljen i organizovan u okviru Regionalne razvojne agencije Srem i odatle će se, dakle, slati informacije upravo zahvaljujući tim kontrolerima svim lokalnim samoupravama koje su u okviru projekta. I kada je reč o kvarovima i kada je reč o samom sistemu upravljanja, uključivanja i isključivanja i u situacijama neovlašćene potrošnje. Cilj projekta jeste upravo u tome da se unapredi kvalitet ove komunalne usluge, naravno na dobrobit građana, ali pre svega pod što ekonomičnijim i što efikasnijim uslovima, budući da nam je energetska efikasnost u proteklom periodu prioritet.